smo i ostale ljude koji su doprineli razvoju boračkih sportova na ovim prostorima. Evo sad, u ovom momentu možemo da vidimo i Marka Dmitrovića, jednog od učesnika ovog spektakla na Zlatiboru. Zajedno sa mnom borbe će komentarisati Ivan Đorđević, glavni MMA trener u Ahile i Borilačkoj akademiji iz Beograda, i nadamo se da ćemo svi zajedno uživati u odličnim borbama i programu na Zlatiboru. Evo, ja samo da pozdravim gledalce i ajde zajedno da ispratimo ovu sjajnu manifestaciju. Prva borba održat će se u kickboksu po K1 pravilima u kategoriji do 65 kg. Upravo vidimo Aldina Hodžića, momak dolazi iz Tuzle, iz Bosne i Hercegovine. Trener mu je Mesut Selimović, poznati stručnjak sa tih prostora. A vidjet ćemo uskoro i njegovog protivnika. Ono što treba naglasiti je kada su u pitanju manje težinske kategorije, tu su mečevi nabijeni dinamikom, veoma interesantni, i u principu publici nekada ti mečevi budu i interesantniji za gledanje, zato što, što se kaže, arsenal iz koga pucaju ovi malci je stvarno neverovatan. Evo, imali smo prilike da vidimo i telo sa visinom, težinom jednog i drugog takmičara i skorom. Vidimo da je Hodžić iz Tuzle, daleko iskusniji inače za Marka Dmitrovića, možemo da kažemo, to dolazi iz Banja Luke i u posljednji čas je uskočio u program, s obzirom da je prethodno planirani protivnik povređen bio, i eto, vrlo hrabro je Mitrović uskočio i prihvatio meč. Ono što je jako interesantno za sve turnire ovog tipa jeste da organizatori često imaju problema sa otkazivanjem boraca u poslednjem momentu. Ovde i sticam okolnosti znam, ista takva situacija je bila, zato što sam jednog svog borca vodio, protivnik je otkazao bukvalno u minut do 12 i onda smo mi prihvatili taj meč praktično nekoliko dana pred sam meč. U pitanju je Milan Radaković, disciplina MMA, vidjet ćemo posle i taj meč, ali kažem, izuzetno je teško organizatoru da u takvom momentu nađe adekvatnu zamenu. Nadamo se da je u ovom slučaju uspeo da nađe adekvatne zamene i da će ovi protivnici, zamenski protivnici koji su u posljednjem momentu prihvatili ove mečeve, dati sjajnu partiju i ono što publika zaista želi. Oni koji je na visokom nivou, oni koji su šampioni, oni koji se spremaju da postanu šampioni, obično ne prihvataju meče u posljednjem momentu zato što nisu u potpunosti spremni, pa ne žele stvari da prepuste slučaj. Pa jasno, jasno, to je preveliki rizik, pogotovo ako niste bili u prilici da upoznate karakteristike. Evo sad, evo, jedan dobar kontrudarac, ali čini mi se da je ovde malo izgubio. Bilo je verovatno malo tako klizanja, i klizanje, da. Tako je, nije odbrojan knockdown. Ali ovaj meč krenuo zaista žestoko. Ovde može sve da se dogodi, vidjet ćemo kako će se meč odviti. Ali kako sada stvari deluje, zaista će publika imati prilike da uživa u fantastičnom meču. Evo, videli smo tako ovde. Tako je, da. Buti jedan dobar kontradirekt, ispao je štitnik za zube. Jest. Hodžić. Apsolutno bez respekta. Evo, završena je prva runda. Odlično. Moglo bi se reći prilično izjednačena borba. Osim evo ovog poslednjeg momenta kada je tako, možda je trenutak. Blaga prednost, da. Ako mislim da je to možda doprinilo da prva runda nema dilemu ko je bio bolji. Ali naravno, to je tek prva runda, vidjet ćemo kako tako će se meč dalje odvijati. Što kažu, pobeđuje često onaj koji ide do samog kraja, jasne, i do posljednjega toma snagi. Borba se očigledno nastavlja u istom ritmu, ni jedan ni drugi ne žele da popuste, kao da tako je, i kao što možemo da vidimo ovde, jedan i drugi se za sada dosta oslanjaju na tu takozvanu boksersku tehniku. Tako je. Za sada nisu previše puno, pogotovo tih visokih nožnih udaraca uputili ni jedan i drugi. Tako je, to sve zavisi uopšte od škole borenja koja negde forsira više udarce rukama, negde više udarce nogama. Svakako da je K1 disciplina poznata i po udarcima rukama i nogama, ali zavisi od samog trenera. Evo, situacija koja se kod nas recimo dešava, naš trener Zoran Bačulov, odnosno čovjek sa kojim sarađuje Ahile Borilačka akademija, je neko koja je napravio nekoliko svetskih šampiona, a čovjek praktično ceo svoj kickboks bazira na 80 do 90% udaraca rukama.
i napravio je sjajne šampione i po tome je specifičan, a neka druga škola možda više udarce nogama. Evo sad ovde vidimo jednu situaciju, da, i pored toga što je jedan borac u prvoj rundi praktično dominirao i možda smo rekli da je tako je, ali to je onaj moment, uskočio je u posljednji čas, pitanje je koliko je fizički bio spreman. Ovde se sada vidi upravo to. Da mu je ponestala snaga. Tako je, ovde se baš vidi šta to znači kada čovjek uskoči. U posljednji čas. Tako je. Evo sad vidimo ovde, ipak je ovo K1 i profi meč sudija, evo tek sad broji, jako je na noga broj prvi knockdown, odlučio se. Se uopšte ne radi u jednom kvalitetu u smislu same tehnike, nego se radi o tome da ovaj čovjek jednostavno kondiciono nije bio dovoljno spreman da isprati ritam svog protivnika. Tako je. I vidjet ćemo u kom smeru će se ovaj meč odvijati, može da se desi da se... Ovde ga je spasao malo i zvuk, inače, tako je. Tako je, samo da kažemo da je ova borba trebala za publiku, čisto im pojasnimo, 2 minuta, baš zbog toga što je Dmitrović bio polu spreman, da tako kažem, onda su se dogovorili da runda traje 2 minuta, inače pravilo je da su kod profi mečeva runde 3 minuta. Fer i pošteno, samo što opet se vidi razlika u spremi. Tako je, u fizičkoj spremnosti. Tako je. Ovo je velika razlika. Sad ćemo da vidimo, ovde izgleda malo i nekontrolisan ovaj udarac. Jeste, to se dešava da sklizne rukavicu, da sklizne prema mošicama, tako je, sad ćemo vidjeti, ali bit će se u redu. Vidjeli smo da dobro, možda je ovde sada malo i hvatanje daha, možda je ovde pa i to može da postoji, ali čini mi se da je ipak bio upućen udarac malo, naravno ne namerno. Da li je to bilo baš toliko jako, ne znam, pa ne vjerujem da je bilo, da je bilo teško da bi on ustao. Tako je. Evo sad je lepo plasirao Dmitrović, jedan dobar aprekat, očigledno njemu bokserska tehnika odlično ide, ali... To je ono što govorim, da ima izuzetno jak boks, bez obzira na to što radi kickboks, i onda kada se na taj izuzetno jak boks, što se kaže, dodaju ovi udarci kolenima, tako je. Evo sad je ovde, čini mi se, okrenuo malo leđa, ponestalo mu je daha. On će sigurno nastaviti agresivno. Evo vidimo jedan fantastičan udarac iz promene garda. Mislim da je Hodžić zaista premoren. Sada je pitanje da li će izdržati do kraja, ali s obzirom na to da runde jako kratko traju, možemo očekivati da će ovaj meč da se privede kraju ovako i da će sudije imati prilično lak zadatak što se tiče bodovanja. Pa ne bi trebalo da bude dileme. Prva runda je činjenica da je dominirao momak. Da, ovde definitivno neće biti dileme, kažem, ako ovo ode do kraja, ovde će stvari biti jasne. Prva runda, možda čak i Hodžić, možda i ne, ali... Sad ćemo da vidimo da li će se podići, da. Druga i treća, apsolutno nikakve diskusije nema. Ovo bi trebalo da bude pobeda Dmitrovića. Ali on i dalje ide agresivno, sa željom da nokautira svog protivnika i da sudijama uopšte ne ostavi posla. Kraj. Da, mislim da je ovde stvar jasna. Upravo smo pričali o toj fizičkoj spremi boraca i o otkazivanju u poslednjem momentu. Svaka čast Hodžiću što je prihvatio ovaj meč, ali... Evo da čujemo, možda ko sudi. Učestnik u drugom boru. Što smo i pretpostavili, druga i treća runda u potpunosti.